NBA Plus, broj 9, playoff. Nalazimo se na svim platformama i YouTube-u, molimo vas za vaš subscribe. Filadelfija je već završila posao uz razočaravajuću partiju Bruklina. Ostali dueli su doveli drugačiji epilog. NBA Plus, broj 9. Sa vama, Zoran i Nikola. Podcast. NBA Plus. Podcast. NBA Plus. LM NBA Plus broj 9. U samom startu rekli smo, nedavno smo se obraćali, u četvrtak je bio poslednji podcast i tada su već bile neke utakmice odigrane. Rekli smo već u prethodnoj emisiji da ćemo u play-offu ići dva puta nedeljno, stoga brzo se vraćamo sa novitetima. Prošli put smo imali težak posao da pređemo punu utakmica, sada je to manje i ja bih dao predlog da krenemo sa jedinom serijom koja je završena, to je Metla u susretu Filadelfije i Bruklina. Zorane, kako se tebi činilo to? Pa, mi smo prošli put na neki način najavili ovako, ne mogu kažu da smo baš dobri prognozeri uvek, iako ćemo kasnije vidjeti da ima neki faktora koje naravno ne možemo da utičemo kada pokušavamo da prognoziramo, ali ovu smo seriju nekako najavili da će možda prva da se završi. Možda Brooklyn nije trebao da izgubi 4-0 u seriju. Mislim da je u trećoj utakmici bio blizu pobede i možda bi to čak bilo i pravedno. Međutim, vodio je na 2 minute i 15 sekundi do kraja 5 razlike. U sadašnjem NBA-u to ne znači mnogo, to znamo. Ali opet s druge strane, to je play-off, tu se onako igra jako žestoko. Moglo se očekivati da će možda da uđu barem u neku završnicu koja je napeta i koja je tesna. Međutim, gosti su napravili seriju 11-1 i dobili ih. Tu je bila, mislim, šansa za Nets-e da možda da možda osvoje taj jedan počasni trijumf. Međutim, kad su tu utakmicu izgubili, gde je bila naravno neka kontroverzija vezanih za Embiida i njegovo ponašanje i one neke udarce. Liga ga nije kaznila, ipak nemaju svi izgleda potpuno isti tretman u toj priči, ali dobro, to je neka druga tema. U svakom slučaju, nakon te pobede, mislim da su se Neci onako prilično istrošili i psihički i objektivno rečeno, pomisao da su pre ove četvrte utakmice imali ukupno 7 poraza za redom od Filadelfije, da im je isto u podsezoni posljednjih godina bilans veoma, veoma skroman, teško se moglo očekivati da Brooklyn odskoči u toj četvrtoj i da nađe toliko energije, da iako razlika nije preterano velika, opet je to 8 poena, ono prethodno je bilo 6, jel tako, nije to nikakvo bilo razbijanje, ali kao što smo jednom rekli, čini se da su igrali dugo, da bi stalo bilo ovako. Brooklyn je zapravo u ovom drugom meču uspio da povede 2 razlike na 9 minuta do kraja i to je otprilike bilo sve od njega u tom drugom meču. Da, i to se često ponavljalo onoga momenta da kada dođe sama završnica utakmice, da jednostavno tu nisu imali kapacitet. Očekivano negde dominacija Filadelfije u skoku 46-34, nešto kolektivnije igre Brooklyna koji je imao 22 asistencije u odnosu na 15 Filadelfije. Šutevi su u priličnoj meri bili uravnoteženi, s tim što je bilo markantno da je Filadelfija bila loše šutirana slobodna bacanja. I to su sve negde šanse o kojima smo pričali, ali recimo u reketu su uspili da naprave neku ravnotežu u odnosu na prethodne utakmice 48-42, međutim i dalje iz druge šanse daleko su bili bolji igrači Filadelfije 16-9 i u samim kontrama negde se tu Brooklyn dao. Po statističkim podacima se vidi da je ovo bila jedna partija u kojoj je Brooklyn dao sve što ima. Međutim, ograničenja su evidentna, nažalost, i suštinski to je realno jedno stanje. Bez Embiida, meni je bilo interesantno kako su postavili odbranu. Bez Embiida išli su na preuzimanje, agresivnije su igrali jedan na jedan i suštinski nije se puno osetilo njegovo odsustvo. Filadelfija ima načina da se prilagodi. Mislim da je tu vrlo interesantan igrač ovaj Maxi, znači njegove trećoj sezoni u Filadelfiji. On se polako profiliše kao igrač koji uskače u teškim momentima. Ima tu hrabrost, ima tu drskost. Možda za Brooklyn samo da kažemo da cijela njihova godišnja sezona sa tim tradeovima i sa tim sklapanjima ekipa i sa dovođenjem igrača koji možda nisu bili lideri u svojim ekipama, koji su tamo imali značajne uloge, ali na neki način su ipak čekali da glavni igrači odrede ono
svoje i ti igrači su opet pokazali nešto, mislim, na Kema Johnsona, na Mikala Bridgesa, tu su se, da i kad pomislimo koje su ekipe ove godine ostale van play-offa na istoku i na činjenicu da istok ove godine po svim pokazati je bio jači od zapada, da kažem to, ta pozicija, šesta pozicija koju je Brooklyn imao i možda, kažem, senku na to baca ova metla i ovih 4-0, ali generalno kad se sve posloži, mislim da čak i Brooklyn ne treba da bude nešto pretrano nezadovoljan ovom sezonom kad se sve zavere, s obzirom na okolnosti. Broj 4, vrlo slična situacija i mislim to je ono priča s tim što je gotovo celo poluvreme i polovinu treće četvrtine vodio Brooklyn. I onda dolazi ponovo do preokreta gde u jednom momentu u četvrtoj četvrtini su se nešto vratili, ali na kraju do kraja je ta razlika samo rasla i bilo je više nego izvesno. Dominacija u skokovima još dramatičnija, 54-38, uravnotežene asistencije, dobre male postave Filadelfije, kada si rekao o tim prilagođavanjima njihovim koji su uradili. Ovu, recimo, utakmicu su nestvarni bili sa penala, čak 93%, i prosto priveli su rutinski seriju kraju. Naravno, dok Rivers je iskoristio priliku da ponovo bude u poziciji žrtve i da kaže da jednostavno za Filadelfiju važi drugi sudijski kriterijum vezano za isključenje Hardena i za ovo tumačenje, različito tumačenje nesportskog poteza Embiida. Ali suštinski mislim da oni su svoj posao odradili i sad spremno čekaju pobednika Atlanta-Boston. Čekaju, imaće vremena da se odmore, da se stabilizuju. Mislim da su ove dve posljednje utakmice sa Brooklynom dobili Harrisa. Znači, dobili su ga, on se vratio, pogotovo u utakmici 4 kada je dao 25 poena. I imali jednu konstantnu, solidnu rolu rezervnog centra Rida ili nekog, tako, da kažem, 10 krio. Poena, 15 skokova. 10 poena, 15 skokova, znači igrač koji onako te minute koje dobija, ovdje sticam okolnosti, dobio čak i 32 minuta u četvrtom meču, što nije običaja za njega. Koeficijent, mislim, plus 7 za vreme njegove igre, 15 skokova, nije jednostavno ostvariti bez obzira na protivnike. Tako da, generalno, mislim da njima je za sljedeće kolo i sljedeći, da kažem, verovatno sad ne možemo kažem ko će to biti, ali ko bude, treba im više igrača i mislim da da polako dobijaju i da on obično rotira, Rivers obično rotira 9 igrača, to je neki princip. Od Meltona je dobio dobar učinak, znači okay. Melton je bio siguran da imao trojke 7-3, sigurna slobodno bacanje. Cele sezono je bio igrao, konkurencije za najboljih šestog igrača. Jeste, u principu, u onoj nekoj široj priči kasnije, naravno. Ali generalno mislim da se polako slažu i da mogu samo u miru da se pripremaju i da nisu bez šansi u narednoj rundi. Tako je, James Harden 17 poena, 11 asistencija, 8 skokova, mogli bi otprilike da zaključimo priču o Brooklynu i toj franšizi koja sada već drugu godinu za redom je počišćena. Jeste, to je već sada jedna serija u play-offu, rekli smo, ali o Brooklynu više ne vredi govoriti, priča je završena, treba razmišljati o Filadelfiji. Mi se onako svaki put kažemo, čekamo da Harden prestane da radi ovo što radi, on svaki put nastavlja. Kako će to izgledati dalje, vidjet ćemo, ali mogu da budu veoma, veoma zadovoljni i da kažem možda onako, možda smo mogli da nagađamo da će ova serija prva se završi, a možda smo se i nadali nekoj Brooklynovoj malo jače. Da, ja sam bio optimista, ali generalno, ako bismo zaključili vezano za Brooklyn, čini mi se da je to jedna franšiza pred kojom je lepa budućnost i da u priličnoj meri oni će, ukoliko odrade dobar posao, a čini mi se da sa ovim trade-ovima su napravili dobru rekonstrukciju, sa produktivno iskorištenim letom oni mogu da iduće sezone naprave konačno iskorak koji zaslužuju, jer to je velika franšiza i mislim da je... A ovo je godišnji play-off i sad već za njih istorija, tako da idemo dalje. Dobro, odnos sljedeća utakmica nakon toga bila je Phoenix i Los Angeles Clippers. Pa ta serija, o njoj smo dosta pričali, to je Pera onako jako mnogo govorio i zna dobro prati tu seriju, mogu reći da sam ja ispratio prilično pažljivo. Mislim da se jednostavno desilo nešto što nismo mogli da predvidimo i da povreda Lenarda jednostavno previše je ozbiljan faktor, naravno uz nedostatak, uz izostanak Paula Georgea koji je već ovako već duže traje. Tako koncipirani Clippersi, bez obzira na neverovatnu borbenost, mislim da Clippersi predvođeni Westbrookom u smislu borbe, borbe, truda, oni jednostavno uskaču, trude se, međutim jednostavno fali im
kvalitet, onaj vrhunski kvalitet. Absolut. Imaju veoma solidan kvalitet. Recimo kvalitet da. Koji je demonstrirao Booker sa 45 poena. U toj utakmici, zaista, mislim, u celoj seriji je fantastičan, ali to je utakmice, to je zaista bilo matine gledati. A u isto vreme je Powell dao 42 poena sa šutem 23-15. Westbrook, u kome smo mnogo 30. pričali o njegovom šutu, 30 poena, 11 asistencija. Jednostavno, oni su sve što su mogli da daju, dali su, ali to nije bio dovoljno da se dobije. Ja mislim da možda Booker nije imao takvu epizodu da bi ovako čak i oslabljeni Clippersi mogli da računaju možda čak i na pobedu. Ja sam htio da istaknem i meni upalo u oči da je svaki put klupa Clippersa, što je negde rekli smo o problemu dubine Sansa, u priličnoj meri dala veći doprinos. Recimo u ovoj utakmici koju pričamo, 37-18 je bilo za Clippers sa odličnom rolom Highlanda. Da, tu je igrača koji je meni veoma interesantan. Ja mislim da Denver ga se rešio, ne znam, sigurno su pravili neku svoju računicu, meni onako poletan, brz, interesantan. Da, način, da, da ali mislim, nije on neki pick and roll igrač, on je baš onako scorer, jedan koji zna da promeni ritam, i ono što je jako bitno, ima jednu tu hrabrost i jednu sportsku drskost. Verovatno ima i ovu drugu vrstu drskosti, čini mi se da je to bio razlog da odlazim iz Denvera, ali u svakom slučaju svaki put se oseti njegovo prisustvo i da tu preko potrebnu promenu. Ono što je problem jesu partije Nikolasa Batuma, koji pored defanzivnog, recimo, uopšte se nije upisao, i generalno nekako sam nezadovoljan njegovim statusom. Mislim da bi tu moglo da bude bolje, ali čovek koga bi istakao u ovoj seriji pored Starova, i doći ćemo do Chris Paula, koji u obe ove utakmice koju su dobili Sansi bio briljantan, Torrey Craig je apsolutna figura. Je dao je 15 poena u tom meču za Phoenix, dao je 4 trojke i u ovoj čitavoj seriji on šutira trojke 16-10. Da. Što je jedan odličan procenat. Znači, vidimo kako se šutiraju trojke, koliko je play-off, koliko je teži odnosno regularno. Sjećaš se njega iz Denvera, gde on je imao defensivnu rolu, koja uvek fali Denveru, je bio prilično Meri Kamen, i da otprilike se ništa nije očekivalo od njega. Ovdje se profilisao u petorci kao taj peti igrač koji je neophodan. Možda sam da kažem da je ova situacija kada su Clippersi bez svoje dve glavne zvezde ipak jako statistički za njih loša. Ovaj prvi meč, to je bilo 3-10 kad njih nema. Tako da nije to nedostatak koji se može lako nadoknaditi, gde možemo očekujemo da će se ekipa, jednostavno ovo što kažeš za Batuma, Batum je neophodan, on nema ko da igra. Da. On jednostavno, znamo, ja sam gledao utakmice u toku ove sezone kada je šutirao trojke 4-4, mi znamo njega, ja uvijek imam strah još ga iz reprezentacije kad pomislim da igram protiv Francuza, da je tu Batum, odmah imam neku traumu, tako da svi znamo što on može, međutim ovde ofanzivno nije u tom trećem meču mnogo pokazao, zapravo skoro ništa pokazao, međutim on je taj neki radnik koji će odraditi posao, čuvati, ali oni jednostavno nemaju mnogo izbora. Da, znači, tako. Da, i serija sada seli u Arizonu. Ja možda nešto kažemo i od četvrtog meča, smo malo više iskomentarisali, čini mi se da je četvrti bio malo, da je ta jednostavno, da je ta rezultatska priča malo ranije krenula. Naravno, imao je tu treće četvrtine, oni su uzeli vodstvo i držali su ih na nekoj distanci. Čak pričali smo i o tome da su igrači Sansa impresionirani sa zalaganjem, pristupom Clippersa koji ne odustaju nikad. Da, igrači Sansa, ili mislim da je to coaching, da, Durant je rekao da će se ovaj tim stalno će biti tu u blizini i da nisu nikad van meča. Westbrook je, znači, u februaru došao u Clipperse, on ih je nosio celu ovu, da kažem, u tom meču dao je 14 poena, 9 je dao vezanih, znači kad su dva puta prišli na dva poena, ali jednostavno na kraju je postigao i 37 poena, Powell je dao 14, sad je skočio Terence Mann sa 13 sa klupe, ali kaže, ovde su uvek komentari takve da jednostavno u četvrtoj, kako se odmicala i prilaza četiri, da su jednostavno izgubili, nije više bilo goriva i nisu jednostavno mogli. Tako je. To je a ti si pomenuo odnos klupe. Ali mene je impresioniralo iskreno u toj četvrtoj utakmici partije Pola, koji je
dao neke ključne poene onoga momenta kada su dobro. I mislim, to je užasno frustrirajuća stvar kada odigraš odbranu na Bukeru i KD-u, što je jako teško, jel? I onda na kraju te šuteve koje je uzimao Poli, koji je rešavao upravo u tim ključnim momentima kada je njihov napad potpuno bezidejno izgledao i kada su oni prilazili na nekoliko posada razlike. I to je, čini mi se, ono bio ključni moment koji je slomio jednostavno Clippers-e, koji su se borili do kraja, ali jednostavno... Šutirao je 17-8, znači imao ukupno 19 poena, 9 asistencija i nije imao izgubljenu loptu. Kad tebi glavni playmaker ne gubi lopte, onda je to automatski statistički, a i sa aspekta nekog cijele atmosfere u timu jako mnogo znači. Interesantan taj podatak, znači to je faktički sve protiv njegovog bivšeg u jednoj fazi kluba. Oni su igrali, on je 6 godina igrao za Clippers, od 2011. do 2017. Tako da u principu na neki način je sad malo naštetio svoje bivšoj ekipi, ali generalno je pokazao da bez obzira na godine i bez obzira na ono što se o njemu misli da on možda već kao pomalo ovako zvezda koja odlazi, da i dalje može da odigra jako, jako važnu rolu i da onako da kompletan doprinos. To su bile trojke, ne znam, 6-3, bilo je tu i skokova, asistencija, ukradenih lopti, rampi, što je interesantno, imao je tri rampe i tokom njegovog boravka na terenu bila napravljena razlika od 22, što je velik rezultat. No ipak izdvojio bi Bukera kao prvog igrača ove serije, ne znam, utakmice, 30 poena, 9 skokova, 7 asistencija, 21, 10, sledeće 45. 6 skokova, 3 asistencije, 29-18, 38 sledeća. Zaista čovjek koji je obojio ovu seriju i serija se sada vraća se u Arizonu. Kakve su šanse Clippersa? Ja iskreno ti kažem, nisam pronašao podatak o zdravstvenom biltenu, da li će Kawhi se moći vratiti. Paul George je rečeno da neće biti u prvom delu. Kad je Kawhi u pitanju, da budem iskren, prošle nedelje sam čuo onu vest jednu, pa sam poslije proverio na ESPN-u i to mi je onako tek nestvarno. Ne znam kako će biti njegovo zdravstveno stanje i ne znam da li Clippersi mogu da izvuku iz sebe neku onu posljednji atom snage da eventualno smanje tu seriju i da se ne završi već sljedeću utakmicu. Treba samo kažemo da i Durant polako diže svoju statistiku i ovdje je sad u ovom četvrtom meču imao šuteve 17-9, trojke 4-3 i slobodne bacanje 11-10, ukupno 31. Ali kad govorimo o Kawhiju, jednostavno vest o njegovoj sestri i o doživotnoj robiji bez prava na pomilovanje zbog ubistva jedne starice u nekom kazinu, zbog tašne koje su ona i njena prijateljica planirale i uspele da im ga ukradu. Mislim, ne znam te familijare odnose i kakva je to sestra, iz koje priče i kako to sve kod njih izgleda i koliko to može da utiče psihološki na njega ili ne, nemam pojma, ali generalno sama ta vest je bila vrlo onako, ne znam, bizarna u najmanju ruku, ne znam ni sam što da kažem, jedna strašna stvar, ali igrački gledano, ako se on ne vrati i ako se ne desi neko čudo, mislim da će ta priča da se vrlo skoro završi. Utakmice se, rekli smo, seli u Arizonu i vidjet ćemo da li će imati kapacitet, u kom prvenstveno izdanju će da budu Clippersi i da li će imati kapacitet da se serija ne završi. U svakom slučaju, svi komplimenti Clippersima na pristupu i ostalim stvarima, ja negde bi zaista želeo da verujem da će se ta serija nastaviti i u Arizoni. Idemo dalje po redu. Ono što je bilo, jeste da su šampioni bili na ivici ponora. Prosto suspenzijom Greena, kada smo bili, to je bilo 2-0 bez Greena, dali smo sve moguće statističke argumente da je malo verovatno da će da se Golden State vrati, Sacramento je odlično igrao i ta utakmica se očekivala, veliki elektricitet je bio, međutim, srce šampiona. Da, nikad ne te podcenjuju srce šampiona i to treba stvarno, mislim, to je onako u svim sportovima izgleda primenjivo, uvek to sebi kažem i naravno Curry je uskočio sa 36 poena, jedna od sigurno planetarnih zvezdi i dalje, ja mislim, među prvih 5 igrača ove ligi, verovatno. O Luni, koga smo prošli put pominjali u smislu skokova i njihove malog rasta, nedovoljne snage i visine, dao je 20, imao je 20 skokova uz 9 asistencija, tako da pobjeda i to prilično ubedljiva pobjeda od 17 razlike i smanjivanje rezultata na 2-1 daje nadu da bi ta priča mogla da
da se izjednači, da to bude 2-2 i da se potpuno otvoreno vrate nazad, neću reći u Kaliforniju, su svi u Kaliforniji, tako da, tako je, tu se mnogo i ne putuje. Yes. Ali generalno, naravno, Karijev šut od 25-12, 6 trojki, a uskočio i Wiggins, što je interesantno. Interesantno je da ekipa Golden State-a nikad nije, da kažem, morala da stiže rezultat, jednostavno stalno je vodila i tu utakmicu je nekako veoma odlučno, da kažem, od početka do kraja odvela u jednu sigurnu završnicu i onda naravno ne treba zanemariti to da Sacramento ipak ima veliko neiskustvo igranja u ovom doigravanju i da ona 2-0 ne mora da znači, to je poletna ekipa, pogotovo jaka kod kuće, ali u principu iskustvo šampiona i njihovo iskustvo u dugogodišnje play-off, da kažem, play-off nastupi ukazuju da bi ova serija možda mogla da ide do 7. Da, meni je zapravo za oko, recimo, druga šansa gde su imali duplo više poena, 20-14-12, nadskakali su ih, asistencije već kod Warriorsa su ono kao trademark, i uvek su na njihovoj strani, ali ta kontrola kompletne utakmice se najviše vidi zato što ni u jednom momentu Sacramento nije imao vodstvo. Znači, od početka do kraja sve vreme su kontinuirano, mada najveća serija je bila 7, igralo se onako na mahove i ostale stvari, ali ni u jednom momentu nisu bili ugroženi. Postavlja se pitanje, Green se vraća. Mi smo ono otprilike postavili pitanje šta bi to, da li je ugrožena dinastija i tako dalje, ali sada sa ovim jednom dobrom partijom koja može da bude game changer i sa povratkom besnoga Greena, situacija može da dođe do 2-2 i da momentum potpuno se okrene na račun Warriorsa. Sigurno, Green je neko koji je takav kakav je, ali sigurno će znati da se kontroliše i da tu neku energiju usmeri u pozitivnom smeru, da bi ekipa bila još jača, iako je ovo veoma velik rezultat kada je Golden State pokazao da i bez njega ima čime da uzvrati. Dobio je u tom prethodnom moje pobedi je Golden State dobio učinak određenih rezervnih igrača, mislim da je Moody sa svojih 13 poena pomogao na neki način i Divičencu, uskočio, nešto su dobili od Kaminge, ali definitivno i ne treba zanemariti Pulovu, malo smo ga prošli pod kritikovali, nisu to bilo preterano dobri procenti, ali sa 16 poena i sa plus 13 tokom njegovog boravka na terenu pokazao se da Pul ima šta da kaže u ovom play-offu, tako da jednostavno ima i on problema sa levim zglobom, tako da nije ni on potpuno zdrav, ali ipak je na neki način uskočio na Greenovo mesto i jednostavno čini se da sad Golden State pokazuje određenu širinu i iskustvo koje može da ih odvede da ova serija bude dugačka. Ali moj utisak bio neki da Sacramento i to što je imao šanse otvorenih šuteva nije pogađao prvenstveno i njihov šut 47, pokušaj 11 datih. To je dosta skromno za njih i u priličnoj meri da su oni malo bolje pogađali. Ja nisam siguran da bi baš ovakav tok bio. Pa, ova je bila revolvenaška utakmica po broju šuteva. Znači, Sacramento je šutno ukupno 92 puta, Golden State 100. Da, to su takve utakmice. Tu se ne čeka mnogo, 24 sekunde, tu se juri. To je tako. U toj jurnevi je Golden State teško ga nadmašiti u tome. Kada uđe u taj neki ritam ludila, onda tu teško. Sigurno Sacramento može da šutira bolje, ali jednostavno pritisak gostujućeg terena, svaki dodir lopte sa Bonisa bio je praćen, da kažem, publika je naravno jednostavno negativno bila usmerena prema njemu, tako to uvek bude u ovoj ligi. To ipak za te igrače koji nemaju neko play-off iskustvo, sa Bonis je igrao u Indijani, nije to bilo mnogo prilike da se skupi neko iskustvo. Rekli smo koliko je godina prošlo za većinu ovih igrača, zapravo koliko je godina prošlo za Sacramento, a za većinu ovih igrača playoff ima određeno iskustvo i Herter i Atlanti prošle godine, Barc je već iskusan, nije, ali naravno u principu... Pa on je možda i bio najkonstantniji u ovoj seriji, svetla tačka u toj sa 17 poena, on mi nekako je bio na nekoj svojoj razini. On je odigrao svoje monke, recimo neko koji je prve dve utakmice pokazao mnogo, sad je dao 4 poena, šutirao je 9-1. Znači, neki igrači su jednostavno izgoreli. Ali to nije neobičajeno. Sacramento ima razloga i dalje za optimizam. Imaju tu prednost domaćeg terena. Pokazali su da mogu da dobiju Golden State dva puta. Možda će ovu četvrtu utakmicu ući malo, da kažem, hrabrije. Ali i ako se desi 2-2, ta priča je otvorena. Ta prednost domaćeg terena još uvijek za njih nije izgubljena. Klay Thompson je skromnije šutirao. 13 poena, 15-5. Ali u svakom slučaju, on je ostao dužan u ovoj seriji jednu
Klay Thompson partiju kada ono može da isporuči 12-14 trojki. I u svakom slučaju, znači, utakmica broj 4 sledi. Čini mi se da su favoriti Warriorsi, posebno zbog tog nekog trenda o kome pričamo stalno, da kući igraju perfektno i da onda ključna sledi u principu utakmica broj 5 u Sacramentu, gde čini mi se da ćemo da vidimo neki rasplet te serije. Ako se ode sa 2-2, utakmica broj 5 će možda biti odlučujuća za čitavu seriju. Upravo tako. Dalje, ono što nam je sledilo jeste Milwaukee-Miami. Trenutni rezultat jeste 2-1. Daleko od našeg očekivanja, mi smo čak i neke medle pominjali tu i tako dalje, pa posle prve utakmice kao u redu, šuterska klinika, Miami-a i tako dalje. Pa prilično smo promašili u ovom dijelu. Nismo naravno mogli da znamo šta će se dešavati, ali mislim da je ova serija, kao možda i neke druge, ali u ovo je baš izraženo, je više zavisi od medicinskog biltena. Znači, to je, videli smo da je da kažem, Janis tamo na klupi, vidio sam da je više stajao nego je sedeo, pitao sam se šta ona publika iza njega, da li on ništa video te utakmice, ali on je bukvalno svo vreme stajao i gleda utakmicu, ali ni Miami nema mnogo, ima razloga za radost što vodi 2-1, međutim, njegovi problemi se ogledaju u tome što se Butler povredio i što se povredio Oladipo. Oladipo jeste da u nekim utakmicama nije ni uvođen, ali to je jedan iskusan igrač koji može da pomogne. Tako da sada Miami ima 2-1, eventualno bi možda pokušao da po... Ali ako to bude sa, o tim problemima, bez znači ono već... Znači, bez ova tri igrača kojih za sad nema, vidjet ćemo Oladipo i Hero, sigurno nisu tu, za Butlera ćemo vidjeti, ako to budu problemi, teško mogu da poverim da mogu da pobede dva puta za redom Milwaukee. Znači, prvu su dobili, treću, i da će sad dobiti četvrtu, a opet druge strane je Milwaukee, bez obzira da dubinu koju ima, u ovom meču je pokazao dosta slabosti. Jednostavno, da ih ovako Miami u ovom stanju razbije 22 razlike, to nije baš uobičajeno za Milwaukee, koji je, kažem, 20 utakmica u regularnoj sezoni morao da igra bez Janisa i ne može da se kaže da se na to nije navikao. Tako da jednostavno Miami pokušava da napravi onaj podvig da osmi eliminiše prvog. U NBA ligi se to desilo faktički 5 puta nakon što je NBA liga otišla u format od 84. znači sa 16 timova. Znači, Denver je dobio Seattle 3-2 94. New York Miami 3-2 u 99. kad je otišao do finala i izgubio od San Antonija. Golden State Dallas 4-2 u 2007. Memphis San Antonija 4-2 u 11. i Philadelphia Chicago 4-2 u 12. godini. To su dosadašnje serije. Miami pokušava da to uradi šesti put, zapravo da to bude šesti put u ligi. Neki igrači su uskočili, Duncan Robinson je sedeo pa za rođendan je dao poklon i sebi i drugima sa 20 poena, Kyle Lowry je dao 15, pokušao je Milwaukee, Middleton je dao 23, Hojde 19, Allen 14, ali to nije bilo dovoljno. Jednostavno, meč je maltene do nekog kraja prve četvrtine je bilo kako tako izjednačeno, onda se naglo Miami odvojio i, kažem, nisu dobili učinak ni Lopeza ni Portisa, ono što se moglo očekivati, a i klupa je veoma skromna, iako je pokušao trener Milwaukee na kraju očistio kompletno klupu, ali bez obzira što je Milwaukee dao 15 trojki, to je interesantno, čak sa solidnim procentom, skoro 39%. Da, ali recimo skokovi 44-37 za Miami. To je jedna od detalja, faktički 18 izgubljenih lopti za Milwaukee, 13 za Miami. To su neki sitni detalji, možda kad bi sad tu gledao kako se ta razlika pravila, nije to možda bilo ništa spektakularno, ali na kraju, u principu, jednostavno Miami relativno lako priveo to kraju. Sad je, kažem, ključni problem za njih šta će biti i kakav će biti zdravstveni bilten pred meč broj 4. Ako se eventualno Janis vrati, a ovi budu bez ova tri igrača, onda su šanse opet značajne na strani Milwaukee. Da, ali svaki čas meni je suštinski taj podatak sa skokujemo ne samo na ove utakmice, nego prosječno u toj seriji. Skokovi su izjednačeni čak u nekim parametrima, u decimalama, na strani Miami-a, što niko nije očekivao obzirom na size i ostale stvari. Čini mi se da Handicap Hero je daleko veći za Miami nego Atakumbo za Milwaukee i dosta razočaravajuća partija. Biće vrlo interesantna sledeća utakmica, jer čini mi se Miami kada namiriši krvi, kada namiriši opportunity, oni su spremni da je uzmu.
Da, ali ne treba zanemariti jednu stvar, Zahirova si potpuno u pravu, međutim, Miami ima takvu ekipu gde mogu da uskoče, ne znam, Strus, može da uskoči Vincent. Da. Ako dobiješ učinak od Kyle Lowrya, onaj što on može da odigra, jednostavno u dole ispod, imaš igrača isto dobrog šutera Martina, koji može da ubaci. Tako da su to sve igrači za varijantu 10 do 15 poena i to kad se sve doda, ako ti od takvih igrača dobiješ za 20 minuta, 15 poena, to nije, to je veoma dobro za playoff, tako da ima tu neku širinu šutersku Miami koja možda može čak da doknadi Hero. Meni je ključno pitanje da li će Butler igrati za njih. Da. Jer Butler za 28 minuta u ovom meču je dao 30 poena, kod njega je se sve dešava, ima tu i asistencija i trojke, on recimo nije neki trojkaš u taj meč šutirao 4-4. Da. Da. Tako da jednostavno, da, ako je Butler izostane, onda su oni ozbiljno problemu. Ovo sve drugo, čini mi se, oni mogu da nadoknade. Da. To je jednostavno, da. Da. Pa to bi bilo to što se tiče te serije. Vidjet ćemo, sledeći su na Mele Lakers i Memphis. Kako bi rekao... Šta reći? Da, šta reći, onako razočarenje. Jako puno smo očekivali od te utakmice i onda se dolazi ono da Memphis nije poveo ni jednom. Najveća razlika 29 poena i onako jedna... Ne znam ni kako bi ovo karakterisao, sa sve povratkom Ja Moranta i velikim entuzijazmom i kampanjom pre utakmice Brooksa i ostalih stvari, zaista razočaravajuće jedno izdanje Memphis. Tu sam utakmicu pažljivo odgledao, baš onako interesovalo me. Memphis je pojao sam sebe, tako mi je izgledalo. Cijela ta neka frka koju su napravili, prozivanje veterana lige, ko je star, ko je mlad, jednostavno mislim da im nije bilo potrebno. Da. To mi je više izgledalo kao neki uslovno rečeno vikanje da bi svoj strah malo stavio u drugi plan. Iako oni nisu ekipa koja je plašiva, daleko od toga, ali ekipa koja je među liderima u poenima u reketu, ovde su se odlučili da u prvoj četvrtini šutiraju i to nije bilo dobro. Jednostavno, ta strategija nije mi jasna da li ih su se uplašili Antonija Davisa ili kako je to izgledalo. Znači, ovo što si rekao, 35-9 na kraju prve deonice, to je rekord lige u razlici u jednoj četvrtini, a je najmanje poena u četvrtini ove sezone za neku ekipu u ligi. Znači, bilo koju ekipu u ligi, 9 poena, tu je ispucavao se svako ko je stigao. Naravno, Brooks je sebe doveo u situaciju da svaki put kad primi loptu da publika zviždi, da mu se smeju. Prethodno došli su na trening ovih, pa su i onda tu ga provocirali na neki način. Nije mu to jednostavno bilo potrebno. Sve je naravno rezultiralo na kraju ovim udarcem, potpuno nepotrebnim udarcem u preponsku zonu, ako mogu da kažem, Lebrona. I isključenja koje je potpuno onako, mislim, samo je napravilo, naškodilo ekipi. Ja sam recimo očekivao da će Morant u toj nekoj prvoj četvrtini da proba da iskontroliše, da proba. Međutim, vidio se da jednostavno ponela ga je plima te strategije koja ih je uništio. Oni jesu posle imali onu faktičku neverovatnu seriju kada su oni čak malo i prišli, ali u principu oni su faktički taj meč izgubili u samom početku. Izgubili su ga na početku te prve četvrtine, malo ko može da se vrati. Na kraju Morant imao 26-13, imao je bacanja trojke 10-6, na kraju čak i za vreme njegovog boravka je to bilo +3, 45 poena, ali jednostavno nije bio ono vezivno. Koji je bio posao. Ali nije bio ono vezivno tkivo na početku da proba da iskontroliše taj neki haos, jer se na početku svako je probao da šutne i samo su ulazili iz greške u grešku i tako. Malo sam razočaran, što naravno kad je ta ekipa u pitanju ne treba ih podcenjivati i nikad ih ne treba, nisu oni šampioni, da kažemo, je nešto kao za Golden State, ali imaju taj neki, tu neku hrabrost i neku, uslovno rečeno, drskost, da li će se to u četvrtom meču pretvoriti u nešto više, to ostaje da vidimo, ali da su ovde prilično razočarali, jesu, to je činjenica. Da, Anthony Davis dominira u ovoj seriji i znajući da je Jackson sa druge strane, tim pre njegovi podaci su impresivni, 31 poen, čak 17 skokova. James je završio sa 25, sigurna igra Lakersa. Hadžimura 16 poena, on u ovoj seriji je konstantan. Russell je sa njegovom promenljivom igrom u ovom meču bio u priličnoj meri pristojan. Sledi serija, sledeća je vraća se u Memphis, ali tako? 3-1. Pa sad si igrao još jedna u LA-u. Još jedna u LA-u. Ne, sad je 2-1. Sad je 2-1 za 2-1 za Lakers. Da, ti si umao. Sad si još jedan meč igrao. Ovo što si rekao, Jackson za 32 minuta 5 skokova, Antonio Davis za 39 minuta 17 skokova. Jackson je tu jednostavno
nije pokazao ono što treba da pokaže. Od ostalih igrača, ta neka raznolikost, Reeves 13, Russell 17, jedna širina Lakersa koji su pokazali tu neku svestranost, LeBron 25 poena sa šutem 20-10, znači sa 50% šuta, jednostavno pokazalo se da Hadžimura, pomoćni trener, je sa njim radio, jedan od pomoćnih trenera je s njim radio i pripremao ga za ovo. Definitivno to nije slučajnost, njegovi procenti su jako, jako dobri. Imaju oni naravno još igrača koji mogu da pomognu, Brown, Schroeder. Dosta su široki Lakersi, dobra atmosfera, imaju onu svoju neku, naravno, tu velegradsku, uslovno rečeno, prašinu i sve, i to je možda problem za Memphis, ali Memphis će uzvratiti, pokušat će, i vidjet ćemo, ako Memphis to vrati, ako uspe da napravi break u LA-u, što ne izgleda sad, nije mnogo izvesno, ali ako to uspe, onda se sve vraća na početak, ali mislim da su sad Lakersi u jednoj prednosti da faktički možda ovo privedu u kraju i da možda relativno brzo to završe, što bi naravno za njihove ovogodišnje događanja u sezoni, sve što je bilo jako dobro. Godine i svega, naravno, u svakom slučaju. Vidjet ćemo. Idemo dalje. Boston-Atlanta. 2-1, prva utakmica u Atlanti, 122-130, odnosno 130-122 za Atlantu. U priličnoj meri jedna iznenađujuća stvar, kako smo mi videli Atlantu u prethodna dva meča, imali smo utisak da Boston bukvalno odrađuje tu posao koliko je potrebno, sem onog prvog poluvremena u prvoj utakmici kada su zaista bili dominanti, kao da su igrali na mahove onoliko koliko je potrebno. Međutim, u ovoj utakmici stvari su izgledale drugačije. Sam podatak, recimo, da Atlanta imala 48 skokova, a Boston Celtics 29, meni je dovoljan indikativ tog voljnog elementa koji je postojao konačno u toj beskrvnoj Atlanti. A Young konačno je odigrao jednu vrlo pristojnu partiju sa 32 poena. Kako se tebi činilo? Pa, Atlanta je pokazala ponos. Mislim, meni je drago, jer kad posmatramo Atlantu, uvijek možemo da mislimo naše Bogdana, bez obzira šta se njemu u toj ekipi dešava. On u svojih, ne znam, 22 minuta u tom meču dao je 15 poena, potvrdilo se ono, ukupan šut 8-6, trojke 4-3, imao je, ne znam, 4 skoka. Jednostavno, on, kao što smo rekli, u toj nekoj ekipi kakva je, daje svoje dobre, ali se naravno pokazalo da ste ekipa, uz taj Young je tako nepredvidiv igrač da sada je to bilo 32 poena. Doduše, to je opet samo plus jedan dok je on u igri. Znači, dakle, ima tu naravno nekih drugih ljudi koji, pre svega mislim na Huntera, mislim na ove neke radnike koji nisu možda toliko, sad Nick Bay recimo ima dobru partiju sa 15 poena, i tako da dobili su učinak dosta igrača. Dao je Marej dosta, da kažem, grđen, i Marej pre toga je dao 25 poena, i uopšte ti rečeno je cijela ekipa iskočila. Kapela imao 11 skokova, dao je 10 poena. Jednostavno pokazali su da oni nisu ekipa koja nema kvalitet. Apsolutno, znači, 37 poena je inače najveći broj poena koja Atlanta u play-offu dala još od serije sa Detroitom iz 1986. godine. To dosta govori. Apsolutno, ali ono što je zabrinjavajuće jeste da Hawksi imaju 0-26 kada u play-off serijama gube sa 2-0. Pa dobro, statistike su sve tu, ima jedna priča šta je statistika, kao bikini otprilike, međutim ne otkriva ono. Međutim, generalno mislim da je, nije Boston prve dve utakmice, to smo i mi komentarisali, ništa spektakularno pokazao. Više Atlanta bila beskrvna i nekako ravna linija, sada ovom pobedom Atlante stvar se menja, i čini mi se da ako četvrti meč bude slično koncipiran i ako Atlanta pokaže srce u četvrtom meču, tu je stvar potpuno otvorena. Ja onda ne bih mogao da garantujem da ta serija ne može da ide na 7 meča. Naravno, Boston je iskusna ekipa, ima dubinu, ima da kažem te igrače tipa Tatuma, Smarta, ne znam, Brauna, koji mogu da te sami pobede. Tako da i dalje je tu sad negde, ja mislim, još uvijek neki odnos 60-40 za Boston, ako grubo rečeno u procentima. Ali ako se desi da Atlanta ponovi ovu partiju i ako uskoče opet u neki tako pobednički modija, onda je priča, onda je moguće da bude da serija bude dugačka. Sljedeća serija, omiljena serija u priličnoj meri o kojoj smo toliko pričali i u prethodnim podcastima, to je Cleveland-New York, posle 1-1 i dve diametralno različite utakmice, serija se presolila u Garden i očekivanja su
bila različita. Ti si imao neku rezervu u odnosu na to koja je prvenstveno se odnosila na onu drugu utakmicu gde su isplivali neke slabosti Niksa i onako imao si rezervu u odnosu na to. Na kraju, u priličnoj meri, ubedljiva pobjeda sa fantastičnom energijom i neverovatnom odbranom, jer Cleveland je, mislim, jedna NBA ekipa, ne jedna NBA Clipper, jedna ekipa koja je u vrhu svih statistikama bila ispod 80 poena. Pa dobro, moje rezerve je objektivno, ti znaš, mislim, kako ja gledam na Njujork, ali nije, ne bi bilo korektno da pokazujem te svoje emocije prema njima, takve, tim pre što gajim veliko poštovanje prema Clevelandu kao ekipi, a iz druge strane potpuno sam realno pokušao da budem, ali kada izbacim tu realnost i kada budem onako potpuno subjektivan, moram da kažem da su Niksi odigrali dobro u utakmicu. Počelo je jako nervozno sa obe strane, to je bilo otprilike kao bacanje, ne znam čega, kamena s ramena, tu i tamo je neka lopta završila u košu. Njujork imao sreću što na početku ima Bereta i što je Beret onako određenim ulazima, mislim da je dao dve trojke na početku, jer u toj prvoj četvrtini koja je završena, ako se ne varam, 17-17. U toj prvoj četvrtini je on onako uspevao da nekako da tu malo tog košgeterskog učinka. Randle je možda ubacio jedno, posle više nije ubacivao. Brunson je bio dosta rezervisan. Po onom receptu iz meča broj 2 su njega prilično zatvorili i nije nalazio sebe. Međutim, onda je stvar krenula polako u pravcu koju je New York hteo, pre svega jednom dobrom odbranom, ali moram reći i dosta velikim ispucavanjem glavne zvezde u meču broj 2 Garlanda, da, koji je šutirao jako loše. To je bilo onako on je potpuno... Želeo da ponovi partiju broj 2. Da. Želeo je da ponovi, ali to nije išlo tako lako. Atmosfera, ja sad mogu samo da nagađam kako to izgleda uživo, ali to je bilo elektrisano. Videlo se da ceo New York je tamo stao u tu salu i u taj Madison, u tu Meku, kako je zovu. Tako da je priča jednostavno kasnije su počeli da se slažu pojedinačni učinci igrača. Branson se naglo uzdigao. Quickly je počeo da igra mnogo bolje nego mečevima 1, delimično 2, gde je malo nešto pokazao, ali meč 2 je nastavljen sad u mnogo, mnogo boljem obliku. Dobre su se role naravno desile od Harta, Hartenštajna, Topina, uz jednog prilično rezervisanog, da kažem, Randla, koji izgleda onako pronašao sebe na neki način. Quickly po 11 poena. On je Quickly po 11 poena. Izgubili su Grimesa. Grimes se povredio. Grimes u nekoj rotaciji ume da bude značajan igrač, ali jednostavno ovdje su uskočili neki drugi igrači, pred svega mislim na Harta i da kažem i Quicklya. I onda je ta priča otišla u tom pravcu da su Niksi na kraju sa nekih desetak trojki od 33 sa procentima šuta od 47, što je za ovu seriju dosta velik procenat, sa dosta skromnim bacanjima od 61%. Uspjeli, ali se... Cleveland ima 50. Jeste, što je neobično. Cleveland ima igrače tipa Garlanda i, ne znam, Mitchella koji ne promašuju slobodna bacanja skoro nikad. Tako da jednostavno otvorena je priča, interesantna je. Ako se sad polako, ne znam, meč broj 4 je otvoren, vidjet ćemo šta će se desiti. Mislim da sad polako momentum kreće u pravcu Niksa, ali Cleveland ima takav kvalitet i pojedinačni i kolektivni. Tu je recimo jako dobru partiju pružio Mobley u smislu kad je ta priča bila relativno izjednačena. Mobley je držao ekipu, međutim kasnije i on pao, iako je imao dosta ofazivnih skokova i dosta poena posle toga. Ali i onda u jednom momentu je skočio Levert, koji je u principu... On je onako jedan čovjek koji je obeležio... celu ovu seriju strane. On je interesantnu stvar rekao, kaže, bilo je odvratno kao većina mečeva koje imamo sa njima ove sezone. Znači, otprilike video je da je ta priča sa Niksim uvijek rovska i da je uvijek onako pomalo i ružna, ali... Nevratski rezultat. Da, otprilike kao nekad. Mislim da je ovaj rezultat da je to najniži broj koševa koji je ove sezone bilo ko imao, znači u cijelom regularnom delu, a mislim da je izjednačila najniži broj datih koševa u NBA ove sezone, tako da Pa mislim da je to bila Tibodova ideja. Jeste, sigurno. Meč uvede u takav ritam i mislim da je to ispunio. Očekivano više poena u reketu je postigao New York iz druge šanse. Ono što je čudno jeste, ali možda i nije čudno, posljedica dobre odbrane, imali su 15-7 iz kontri. Tako da u svakom slučaju odlična partija New Yorka i sledi još jedna utakmica u Madisonu.
gde ćemo da vidimo. Ukoliko New York povede sa 3-1, ja mislim da u toj seriji ni to ne mora ništa da znači. Jer... Ali onda, ako bi New York poveo sa 3-1, onda se bitno šanse okreću u njegovu korist. Jer ja u ovoj nekoj konstelaciji snaga teško mogu da zamislim da nakon toga Cleveland može da uskoči sa 3 pobjede. Što naravno NBA je takva liga da je sve moguće, ali ajde, idemo, što kaže, korak po korak. A kad su koraci u pitanju, mislim da smo mi Denver zaboravili da nam je... Pa on nam je ostao na kraju, obzirom da smo se nadovezali na četvrtak, kada smo mi, pa smo išli otprilike redom utakmicama kako su se one i odvijele. 3-0. 3-0 i to 3-0, veoma mi je drago što je 3-0. Mislim, svi znamo kakve emocije imamo prema našem Jokiću i prema toj ekipi. Da nema Jokića, vjerojatno ne bismo tako prema njima bili, ali činjenica da su oni neću reći lako, ali dosta rutinski, ako može se kaže, prošli vruću priču na terenu Minnesota. Znači, to je bilo prilično naelektrisano, ali su nekako prošli kroz tu gužvu i meni se onako dopada način na koji oni do sada funkcionišu. Da, meni je interesantna bila izjava Melona koji je rekao no disrespect za Timberwolves-e, ovo je samo nama i mi nemamo nameru da se vraćamo u Denver. Što je onako neki statement otprilike da je njihova ideja metla u toj seriji. Još jedna postoji utakmica koja se igra... Da li večeras? Večeras, tako, u 3.30 večeras, tako da vrlo interesantno. Ja zaista ne mislim da Minnesota je loš tim. Voleo bih da su neki drugi timovi sa zapada u toj situaciji, ne verujem da bi imali takav skor. Rado je zaista takva igra Denvera i ta sigurnost koju imaju u igri. Jokić, još jedan triple-double, 20 poena, 11 skokova, 12 asistencija. I cela ekipa, izuzev DeAndre Jordana koji je igrao nešto simbolično, je u plusu po pitanju učinka. Mare možda je malo podbacio. Obrano je 18 poena, ali nije preterano šutirao. Šutno je 16-7. To je jedna osobina koja je dobra. U momentu kad te ne ide toliko, ti se ne ispucavaš. Portir je šutno 17-10, Gordon 7-4, Jokić 13-9, Caldwell 10-5. Tako da su jednostavno... Brown 8-6, tako da su rasporedili te šuteve, to mi se dopada, očigledno postoji sad, vratio se neki dobar timski duh, dobra atmosfera, za njih bi ta metla i dani odmora koji im ostaju puno značili i mislim da je jednostavno na neki način za njih ovo bolji play-off nego što sam očekivao, moram priznati, jer nisam nekako probotao ni posljednje nedelje pred kraj regularnog dela, nisu davali nešto mnogo prostora za optimizam, ali drago mi je što je tako, što ekipa ima onu neku hemiju koja se onako polako osjeća i da bi bilo dobro da se ovaj protivnik koji je sve samo nejednostavan, ta Minnesota je sve samo nejednostavna ekipa za pobediti, ako se ona pobedi 4-0, onda je to jedna fina, uravnotežena priča i čekanje one da se završi serija. Ta serija, pitanje je koliko će ono trajati. Može se uskoro nastavi da kaže drugo kolo. Tako je, upravo vidjet ćemo u stvari krajnji epilog svega toga, ali u svakom slučaju Denver vrlo, vrlo, vrlo siguran i raduje taj njihov stav. Večeras ono što je na programu jeste, krenulo je u 7 sati Cleveland New York 46-31, spojilo uvećate malo. Nisi me spojilo, čak i mislim da tu sam utakmicu mislio da pustim, da prođe i da pogledam rezultat i da je onda gledam, jer jednostavno previše sam se iznervirao prošlu utakmicu čekajući da Cleveland kreće da se vrati, a nije se na sreću vratio, tako da ću možda čak ovo što mi govoriš raditi, sad ću tu kružiti u okolini negde kad prego što odem kući ja gledam utakmicu. Tako je, večeras na programu u 21.30 u tom konfornom vikend terminu, četvrta utakmica Sacramento Kings Warriors, druga utakmica i to će da bude fantastično. Ja očekujem jak statement sada sa povratkom Greena. U jedan sat imamo Boston i Atlantu i onda samo za one najhrabrije, obzirom da je sutra radni dan u 3.30, Nuggetsi i Timberwolves. Pa ako isključiš sve medije i sakriješ se da ti niko ništa ne kaže, sledeći dan možeš sebi da napraviš happening i gledaš utakmicu, a da ne znaš rezultat, to je bar u mom primjeru proveren recept, jer duže moraš bežati od ljudi, onako, ali kad uspeš da pomegneš, da ti imaš zagarantovan užitak. Dobro, naš sledeći podcast je u sredu, do tada će već biti neke izvesnije situacije, siguran sam neke serije završene.
Tako da, bilo ovo 9. izdanje NBA Plusa. Čujemo se naredne srede. Prijetno. Prijetno. Podcast NBA Plus. Podcast NBA Plus.